Toyota Yaris iz Herceg Novog, 7 dana tamo i nazad, našli, otišli bez karata, našli karte, Jovan je... Da, da, s Brankom i sve moguće. Da, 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 da. I ljubim ga puno, Branko Vukoslavić. I sad šta je još fora? Onaj, aj to što smo ušli, nego što smo Jovan i ja stajali sa braćom Trent Arnolda, sa ovaj Klavanovom suprugom, veliki Ragnar Klavan, legenda Liverpoola. S tim napisao, ne vjeruj u sebe, evo ga Ragnar Klavan. Eto, pa ti ne vjeruj u sebe, Ragnar Klavan igra na finalu Lige šampiona. Moj ti. I nije to, nego što su Jovan Milojević i Goran Gam su to gledali uživo. I onda se desio ovaj, sve to što se desilo vezano za to finale, ali to jeste draž. I da dovedemo ono i Jovana i Branka, legendu, ljudi ne znaju ko je Branko, nikad, ova, nikad Podgorica i Crna Gora neće shvatiti ko je Branko. A o Branku, neće shvatiti. Neće, a o Branku ono, ma nije to samo što on navijač Liverpoola, čovječ. Ne znam da li ko zna, ono, čovjek ode, on zna sve navijači drugih klubova i čuda, otišao je na meč Burnleya i upalili su ga preko ogromnog ekrana kao počasnog gosta na utakmici, razumiješ? Pa potpuno ne može... Čovjek ode u Englesku na ono, 15 dana, ostane pol godine, zato da, što su to moji prijatelji, drugovi, on mi je rekao, možeš slobodno, nije nikakav problem. Tako. Ja, znaš, spaja ljude tamo po Engleskoj, ženi, razdvaja, logo, razvodi. Logo koji mnogo navijačkih grupa, ne samo Liverpool, Don by the Sun je dizajnirao momak iz Podgorice, ljudi. Mislim, to je big deal. Onda, da ne pričamo... No, pa šta je Gerardova žena da, je držala njegovu zastavu. Da, poklonio Gerard, ali znaš šta... I poklonio Gerard da kaže, evo, na? Ne, a Gerard vadi marker, on kaže, ne treba meni potpis, ja već potpis, imam, kad ste bili u hotelu Podgorica, sam uzao potpis na doručku. I ovako... Ovo je ono, znaš kao... Niđe veze. Serijski ubista u Kaslavovicu. Steven Gerard uzima, a i ja sam screenshotovo... To, ja među prvima sam to vidio, zvao sam sve medije, ne znam da sam i tebi slao, znam da sam ono... Jednako bilo odmah na Facebooku, na sve društvene mreže. Da, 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 ali sam slao, tad je bio onaj kliker potka, onaj portal i ne znam što, tad sam svima koga sam znao od novinara poslao, ljudi, vi to poludilo, stvarno, epski moment. Mislim, za Branka ima toliko anegdota, jedna kratka je, kaže, ali to Bura priča najbolji iz Kotora, pozdrav za Buru, ovaj, kad je Branko stajao u avionu i nešto sebi govori u bradu. I samo u jednom trenutku, šta ti je to? Kutinjo kad je bio, napravio zastavu za Kutinje. I spremio rečenicu un prezenci para vosé amigo. I toliko je bio uzbuđen što će to da mu preda, da kaže, zvuči kao da je neka molitva, a on stoji u avionu i govori un prezenci para vosé amigo, un prezenci para vosé amigo, un prezenci. Tako da smo iskoristili to u Madridu kad smo bili, Radio Brazil mene startuje i ja vadim stiker, gampovanje, imamo snimak, pa ja poklanjam, un prezenci para vosé amigo i pozdravljamo Branka. Tako da, i mi smo pogledali tu utakmicu u pubu, desila se bakljada na trgu. Vama je bilo bolje nego mnogima na stadionu. Ma ne možeš da zamisliš, da. I onda,